Ovo je prišćansko naselje. Igralište za decu. Zvala me Gordana, ne znam ko je, da snimim. Kaže da je sve upropašćeno. Deco, čekajte malo da vas pitam. Ovo je vaše igralište. Ima li problem? Ima. Šta? Mislim, igralište nije baš... Je li ovo sigurno što se ljuljate? Pa ne vjerujem baš. Nije, evo nema jedno... Da, i lače su malo loši. A ovde šta je bilo? To je bila vrtiška koju su... Veliki, mislim nije veliki, nego starost je otišla. Ne radi više. Polomljena? Da. I jedna klupa je polomljena, ona je gotama je polomljena. Go se polomio, a ovde šta je bilo ovo? Ovdje je kao trebalo da bude sto. Sto, a? Sto treba bude da bude. A ovde ovo neravno, to se ne... Jer neko uređuje to? Pa... Jeste vi... Dogovorite nekad da vi sami očistite nešto. Da, pa to. Radite, a? Da. A šta, ovo nije mnogo sigurno? Pa nije. Nije? Nije. Dobro, a ovo tamo... Plomilo se ovo za sedem. Da, da. A tobogan? Tobogan je jedini koji je zdrav. A? Tobogan je, ja mislim, da je jedini koji je zdrav. Jedini? Maskalice sedišta su im... A? Aj, dođi. Povedi me malo da mi pokaže šta ima. Onako jedino sedišta nisu. A tobogan? Tobogan on je u redu, samo da se ofarba. Šta kaže? Da se ofarba samo? Dobro. A tu kad padneš, tu treba da ima guma? Da. Jel' tako? Mi to ne radimo, mi smo čekali. Eto. A ovo? Kamu ustani da vidi? Ako te uštipa to? A? Jel' pazite? Jel' to nekad farbano? Samo kad je napravljeno, nikad više. Samo? Samo kad je napravljeno, nikad više. Aha, je to bezbedno, sigurno? Pa ne znam, to zavisi. Može i da ugrebe tu, pogledaj ovo. Evo ga. Pa da te u bocku. I ovaj sto vas nije u prirodnom stanju. A ovo šta vam je to? Sto, nekad bio. Nekad bio? A ovo šta je ovde? Šta je bilo to? Vrteš vrtu. Ali tu je, vidite, izlomljeno sve. Uveče neosvetljeno. A? Ne, imate li svetla tu? Nema. Ima samo na ulici, samo malo na ulici. Ima svetlost, ali i pola ulice tamo. Inače ovako nikak. Ali jedino imamo tamo. Šta? Tamo jedino svetlo. Tamo ima svetlo. Ali tamo malo, samo malo, skoro malo. Jer možete da se igrate tu? Ne. Uveče ne? Ne, nikak. Tokom dana? Može. Teško, a i kad padnemo tu, mnogo je opasno. Da, to treba se asfaltirati. A i go isto je mnogo loš, mnogo. Pokušali smo nekako da ga... Pa ne, ali ovaj go može da padne, ne daj Bože. Pa može. Da povredi nekog. Jer tu, za vas, tu se skupljate svi. Pa da, ali ima nas još mnogo. Toliko vas ima? Ne, ima nas još mnogo. Još ima? Da. Gledaj šta ih... Ti kako se zoveš? Mihajlo. Kako imaš modernu frizuru, čoveče, gledaj ga. Ti? Dimitrije. Dimitrije. Marko. Marko? Da. Gde voliš ti tu da si igraš? Svakde. Jel sigurno, bezbedno ili nije? Pa nešto nije. Nije. I ovako svako da predvečeri se skupite? Da. Pa da, niko se igramo tu. Igramo pa gde si igrat? Pa ne možemo, ovo nije ništa sigurno. Nije sigurno. Ako padnemo tu... A šta će ovo tu? Ne znamo. Jeste pitali čije ovo? Ba, ne znamo. To su mogli da vam izravna ovako sve. A što ne tražite vi to? Ajde. Šta bi recimo vi tražili sve da se uradi? Ajde, pod jedan. Teren najviše. Teren. Teren, ljuljaške, ljuljaške, vrteška. Ovo da se... Da.
Pa, to bi bila dobra ona gumena podloga. Svetlo da vam stave. Vi imate li turnir ovde ili nemate? Vi jedini nemate turnir. Mnogo je loš za travu. Ja i na ovde imam. Jel idete negde da igrate? Tu je malo kamenje postavljeno. Hm? Pa sad možete do 8 dok se vidi da igrate fudbal. Hm? Devojčice, šta vama smetate? Smeta nam ona tamo ljuljaške. Tamo je bila pre vrteljaška, ali sad je polomljena. Polomljena, ovo polomljeno. Dobro, deca. Ti? Ne. A? Se igraš ovde? Šta se igraš, gde? Futbol. Futbol? Dobro, a imate li neku loptu? Neku? Imate. Dobro, deca, teta Goca me zvala, deka, koja tu živi. A koševi, niste mi isto rekli za koševe? Onaj koš tamo je iskrivljen, obuč je gore iskrivljen. Kakav je on? Iskrivljen je gore obuč. Iskrivljen? A može se desiti da se omakne? Pa ne vjerujem. Hm? Čvrst je. Je čvrst? A mreža, nemate mrežu? Ne. Jel igrate košar? Slavu, većinu futbol. Redko kad. Redko kad? Koliko imaš godine ti? 8. Još da mi kažeš za koga navijaš pa da se pomirimo. Za Zvezdu. Za Zvezdu? Evo ti ruka, ko još to navija za Zvezdu? Ja. Svi? Ohohoho, gledaj. Svi, nemoj da bude, ja sam vas ubedio. Ne. Hm?